Ja sam bistra, mutna, lepa, ružna, niska, krupna. Ja sam sve što kažu. Ja sam sve što kažu. O, dobri ljudi, dobar vam dan. Kako ste mi, šta ste mi, jel ste mi dobro? Danas je, rekla bih, 5. april. Danas je dan kada idemo u Montenegro. Dobro, došli u novi video, ajmo! Stigli na aerodrom. Boarding počeo. Ajmo lagano za Montenegro. Miloš je tu, Ben je tu, svi su tu. Ajde, ajde, brže to, možete li to brže? Ćao, ja sam iz Turske, a poznajem vas. Eto ga, ste vidjeli vi to? Može li da se slikamo? Ajde, samo brže, požurite. Ja slušam vas. Jel, ajde. Stvarno jeste, i bebu znam, sve znam za vaše život. Eto ga, doviđenja. Inače, u ekipa ima dva nova, jako čudna člana. Ovo je Sale, on je pozicija tonac, ovo je Nikola, on je pozicija rodi. I oni su jako čudni, ali dobro. Pričat ćemo o njim u nekom sljedećem vlogu. Ulazim u sobu, nisam želela da čekam da bi niko dovlači kofere ovaj put. Mogu i sama. Hvala, je, stigli smo u sobu. Kada sam u Podgorici, spavam gotovo uvek u Hiltonu, bilo da su privatne, bilo da su poslovne posete, tako da. Samo dođemo do malo svetla. Lajc, evo ga. Da vidimo šta ovdje imamo. Imamo jedno vince. Imamo malo voća, imamo malo ovo. Kuhinja nećemo kuvati. Living room. Sobicu. Imamo lep pogled. Jako važno. E, tako da, stigla sam u Podgoricu, ali šta hoću da vam kažem što sam bila zaboravila. Bila sam na odmoru sa porodicom i prijateljima i bilo mi je mnogo lepo i onda sam provela dva dana kada sam se vratila, onda sam imala nekih obaveza, pa sam onda bila u Beogradu, pa sam onda provela dva dana sa Marijom i onda sam jutro skrenula, a Marija ostao kod svoje lude babavere. I što sam da kažem, jutro sam do 8:30 sa njim zjalu vatala. Užasno mi se spava, sad kad smo poletali, bukvalno kako se sjela u avion, tako je bilo na 20 minuta, nadam se da me niko nije slikao. Sada sam stigla u hotel, oprema se sprema, oprema se, sve se to tamo zida, bilda, gradi. Pa čekamo da vidimo da li postoji šansa, ali ja mislim da će postojati da se Tonska radi večeras. Tako da ja sada idem na ručak. I iza toga idem da se na brzinu spremim jer imam neke televizijske aktivnosti uglavnom. Jako se radujem što ću večeras lepo da klopam u ovom hotelu. Mislim, ješću i sada, ješću i posle. I onda da lepo spavam jer mi ovi dušici ovdje i jastuci odgovaraju. Tako da, ajmo na ručak. A ono što me je obradovalo, evo vidim sada, Lilith House kaže masaže. Masaže me jako zanimaju. Zanima me ova relax masaža. I zanima me ova masaža stopala i možda ova istok-zapad. Tako da, sad ću da idem dole da to sebi i zakažem. Ovo je bio jedan lep obrok. Znači, supica, teleća supica i malo grilovane piletine. Lepota Božima. Idem da se spremam za emisiju. Šta radiš, Milena? Ovo je moja kuma Milena. Ja sam kuma, najveći fan, posle Verice. Znam da ostaću svoja, po cenu da budem noći ja. Da sam sama na svijetu, da je sve na moju štetu, drugači ja. Znam da mi treba ti put više, da se o meni loše piše, čak i bez povoda. A moja duša snage ima, da se ne moli pred svima i neću nikada. Thank you.
hotel smo stigle, odradili smo gostovanje na RTVCG, jel? Bila je brutalna. Nije, samo sam bila iskrena. E, a sad i još jedan intervju i onda... Yeah! Bila sam na masaži, znači želim da se zna da mi je izmasirala devojka koja se zvala valjda Anja. Anja, dobro masiraj, ima jaku ruku, Miki, možda i da probaš. Dobro radi. Ne radi više večeras, sutra. A sad šta? Sad idemo... Da, sad moramo nešto da zamezimo. Nakon jednog laganog rižota sa morskim plodovima, ova pevačica ide da spava. Laku noć! O, dobro jutro. Sad je nekih 11:30, ja gledam seriju Good Doctor i rasplakala sam se zada i čujemo se posle. Ode Tom Ford Miloš. Kaže Miloš da je šetao i da je našao, koliko prodavnica sportski? Tri! I da su popusti, da su popusti, sad idemo da vidimo je li ima nešto za nas, da se popustimo. Odmah da vam kažem, Miloševi popusti nisu urodili plodom, nismo našli ništa. Ja sam našla neke cipele, druge, ali od sportske obuće ništa, vraćamo se na ćorak, vraćamo se u lokal, vraćamo se na seriju i ako može jedan palačinak, a? Sad da probamo ovu palačinku. Miloše, da li želiš da probaš? Ja znam da nećeš da pojedeš celu, tako da ima ja dve. Završavam. Ima dve, tako da ti... Tank? Lepa. Tanka. Najvažnije od svega, nema puno krema. Ja ne volim ono kad sipe pa da, curi na sve raz strane. Beautiful. Ja taman... Osjeća se plazma. Eto. Vidi, sad je taman 2 sata, ja više neću ni da jedem do večeras. Tako da to je to. Samo treba živjeti na moru. Na moru. Zauvek. Ili blizu mora. Dobro. Da ga vidiš sam. Pa dobro, mislila sam ono... Primorski grad. Super mi je prošenča. Idem da završim seriju. Pa onda dalje. A, došlo je vreme za tonsku probu. Hello, hello, dobar dan. Šta radite, dečaci? Ste dobro? Gde si? Deda.
Zdravo, malo sam dremnula nekih sat vremena i sada sada da se istuširam i da se spremam. Najjača pesma, ikada! Zar ti nije žao zoko što me tvoji ne vole, što pričaju protiv mene o drugovine, da se spremam. Pa sada je 20:30, koncert počinje zvanično u 20:30, ali su meni rekli da će početi u 21:00, tako da ajmo lagano put dvorane. Kakav je ovo koncert bio, ljudi moji, znači želim da vam se zahvalim, baš je bilo dobro,
šokirana sam, malo nisam to očekivala, iznenadili ste me, hvala vam, puno vam hvala, bili ste divni. Ja sam stigla u hotel i hotel mi je spremio, sinoć sam probala jedan super rižoto sa škampima, tako da... Idem da jedem ili spavam, pozdravljice, puno vas volim. Hvala vam, laku noć.